američki naučnik. 11 slova. Da nisam možda ja. A ko bi drugi bio? Ivo, neko je u avliji. Ivo, kapija. Otvori ti. Ne mogu na nogu. Otvaram te, nema ruši. Desanka. Moram nešto dodem negde. Šta je ovo sunce mamaše pomračeno? 597.242 dinara, račun za struju, plus PDV. Vrti mi se brojilo, mogu noževe da oštrim na njemu. Šta sam ovo rekla kad sam vam iznajmila gajbu? Red, mir, disciplina! Zašto kog Peruna je račun za struju 527.242 dinara? To je za moje eksperimente, moje izume. Šta to izumiraš? Hoćeš da te izumrem? Besplatnu struju? Vuki, daj nogu. Nemoj nogo, Maxi, molim te. Vuki! Do sutra da ste platili struju, ne interesuje me kako. Ili pišem krvavu bajku 2. Sa vama u glavnoj ulozi. Trebalo je da tražiš pomilovanje. Jedanest slova. Thomas Edison.